Stara Dušana, Boga mi je otvoren veliki posao. Da, tamo su radovi krenuli krajem prošle nedelje. Na toj lokaciji radi firma MDS System, takođe iz Pirota. Vrednost je oko 13,6 miliona dinara. Radi se obe strane trotoara. Dosta, već više od polovine trase je, da kažem, zemljeni radovi su odrađeni. Stigli su im i vičnjaci, što je posebno bitno u ovim vremenima kada se teško dolazi do nabavke svih tih materijala, tako da se je krenulo sa ugradnjom ivičnjaka i za sada ti radovi zaista teku bez problema. Dobro, oni ne bavljaju, ali očigledno da svuda su cene skoče. Pa to je problem sa kojima se svi suočavamo. Naravno, osnov za sve uspešne sprovodne investicije je stabilan budžet grada koji sve to može da podnese i koji je likvidan, a mi smo kao preduzeće imali obavezu da na početku godine, da kažem, sve ove projekte koji se realizuju, izvršimo jednu, da kažemo, reviziju tih projekata u smislu usklađivanja cena sa realnim cenama na tržištu, mada te cene na nedeljnom nivou se menjaju, i dokaz da smo u tome, eto, na neki način uspjeli je to što su sada sve nabavke, javne nabavke uspjele, što znači da smo izvršili dobru pripremu za ovo investiranje.